svima. Otvaram sedmu sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Konstatujem da imamo kvorum potreban za rad i odlučivanje i da sednici prisustvuje 12 članova odbora. Pored članova odbora sednici prisustvuje i Saša Varinac, predsednik Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Ristivoje Đokić, zamenik predsednika Republičke komisije, dr. Predrag Jovanović, direktor Uprave za javne nabavke, Filip Vladisavljević, sekretar Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki, Danijela Bokan, pomoćnik direktora Uprave za javne nabavke, Dalibor Kastrećkov, šef odseka za regulativu u Upravi za javne nabavke, Danijela Bojević, rukovodilac Grupe za razvoj sistema javnih nabavki u Upravi za javne nabavke, Svetlana Ražić, rukovodilac Grupe za praćenje, kontrolu i nadzor postupaka javnih nabavki u Upravi za javne nabavke, Zoran Bašić, predsednik Društva protiv korupcije Zrenjanin, Srđan Majstorović, ako je ovde lepo zapisano, Kancelarija za evropske integracije, Evropske unije, zamenik direktora, i Mirjana Dukić, šef odseka za pravne poslove. Pozdravljam sve prisutne. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda sedme sednice odbora. Predloženi dnevni red dobili ste u sazivu sednice odbora. Da li neko ima predloga za izmene i dopune dnevnog reda? Pošto nema, ja predlažem da se dnevni red dopuni sa dve tačke i to. Prva tačka, predlogom da Narodna skupština zaključak povodom razmatranja izveštaja o radu Fiskalnog saveta za 2013. godinu na osnovu člana 167 Poslovnika Narodne skupštine donese po hitnom postupku, imajući u vidu da je članom 239 Poslovnika Narodne skupštine predviđeno da Narodna skupština razmatra izveštaje nezavisnih državnih organa, organizacije i tela i predlog zaključka, odnosno preporuke nadležnog odbora na narednoj sednici. Otvaram diskusiju po ovom predlogu. Ako ne, stavljam predlog da ovo bude prva tačka dnevnog reda. Ko je za? Molim, izjasnite se. Samo da. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je predlog za proširenje dnevnog reda usvojen sa 12 glasova za, dakle jednoglasno. I druga tačka, predlogom da Narodna skupština zaključak povodom razmatranja izveštaja o poslovanju Centralnog registra depoa i kliringa hartija od vrednosti za 2013. godinu sa finansijskim izveštajem Centralnog registra za 2013. godinu izveštajem nezavisnog revizora IAF DOO Beograd na osnovu člana 167 Poslovnika Narodne skupštine donese po hitnom postupku, imajući u vidu da je članom 239 Poslovnika Narodne skupštine predviđeno da Narodna skupština razmatra izveštaje nezavisnih državnih organa, organizacije tela i predloga zaključaka, odnosno preporuka nadležnog odbora na prvoj narednoj sednici. Stavljam predlog na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 12 prisutnih članova odbora, dakle da je odluka doneta jednoglasno. Stavljam na glasanje sledeći dnevni red sedme sednice odbora. Predlog da Narodna skupština zaključa povodom razmatranja izveštaja o radu Fiskalnog saveta za 2013. godinu na osnovu člana 167 Poslovnika Narodne skupštine donese po hitnom postupku. Predlog da Narodna skupština zaključak povodom razmatranja izveštaja o poslovanju Centralnog registra depoa i kliringa hartija od vrednosti za 2013. godinu sa finansijskim izveštajem Centralnog registra za 2013. godinu izveštajem nezavisnog revizora IAF DOO Beograd na osnovu člana 167 Poslovnika Narodne skupštine donese po hitnom postupku. Treća tačka, razmatranja izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu 1. aprila do 30. juna 2013. godine sa informacijom o radu Republičke komisije u periodu od 1. aprila do 30. septembra 2013. godine. Razmatranje izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. jula do 31. decembra 2013. godine. Razmatranje izveštaja Uprave za javne nabavke o sprovedenom nadzoru nad primenom Zakona o javnim nabavkama za 2013. godinu.
razmatranje izveštaja građanskog nadzornika o izvršenom postupku nadgledavanja javne nabavke pružanja zdravstvenih usluga hiperbarične oksigenoterapije usled popunjenosti kapaciteta zdravstvenih ustanova za plan mreže zdravstvenih ustanova za 2014. godinu u otvorenom postupku naručioca Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. 7. tačka, razmatranje izveštaja o sprovedenim nabavkama u oblasti odbrane i bezbednosti Kancelarije za evropske integracije za 2013. godinu koje je dostavio generalni sekretarijat vlade. Stavljam predloženi dnevni red na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za dnevni red glasalo 12 od prisutnih 12 članova odbora. Dakle, dnevni red je usvojen jednoglasno. Pre prelaska na dnevni red po utvrđenom dnevnom redu, potrebno je da usvojimo zapisnik 4. sednice odbora koji je dostavljen uz saziv sednice. Da li neko ima primedbe na zapisnik? Ukoliko nema, stavljam na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za zapisnik glasalo 10 članova odbora, 2 člana odbora nisu glasala, tako da je zapisnik usvojen većinom glasova prisutnih. Onda konstatujem da je od prisutnih 12 članova odbora svih 12 glasalo za, s tim da 2 glasanja nemamo u elektronskom sistemu. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu sednice. Prva tačka, predlog da Narodna skupština zaključak povodom razmatranja izveštaja o radu Fiskalnog saveta za 2013. godinu na osnovu člana 167 poslanika Narodne skupštine donese po hitnom postupku. Znači, samo da obavestim članove odbora i za prvu i drugu tačku dnevnog reda, da je reč o tome da smo mi u redovnom postupku uputili zaključke Narodne skupštine Republike Srbije, ali da se okazala potreba da Narodna skupština razmatra te izvešte i zaključke po hitnom postupku, pa je to svrha, znači, samo promene postupka pred Narodnom skupštinom u skladu sa poslovnikom o radu Narodne skupštine Republike Srbije. Da li se još neko javlja za reč? Ukoliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ništa, morat ćemo da se izjasnimo o tome ručno. Znači, predlažem da odbor predloži Narodnoj skupštini za zaključak povodom razmatranja izveštaja o radu Fiskalnog saveta za 2013. godinu na osnovu člana 167 poslanika Narodne skupštine donese po hitnom postupku. Ko je za? Ima li ko protiv? Uzdržanih? Konstatujem da je odluka doneta jednoglasno. Po drugoj tački dnevnog reda, predlog da Narodna skupština zaključak povodom razmatranja izveštaja o poslovanju Centralnog registra i depoa kliringa hartija od vrednosti za 2013. godinu sa finansijskim izveštajem Centralnog registra za 2013. godinu i izveštajem nezavisnog revizora AIF DO Beograd na osnovu člana 167 poslovnika Narodne skupštine donese po hitnom postupku. Tako da predlažem da odbor Narodne skupštine da zaključak povodom razmatranja izveštaja o poslovanju Centralnog registra i depoa i kliringa hartija od vrednosti za 2013. godinu sa finansijskim izveštajem Centralnog registra za 2013. godinu i izveštajem nezavisnog revizora AIF DO Beograd na osnovu člana 167 poslanika Narodne skupštine donese po hitnom postupku. Da li se neko javlja za diskusiju? Koliko ne, stavljam predlog na glasanje. Ćemo ručno opet. Ajmo ručno, brže ćemo. Ko je za?
Ima li ko protiv? Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je predlog jednoglasno usvojen. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. aprila do 30. juna 2013. godine sa informacijom o radu Republičke komisije u periodu od 1. aprila do 30. septembra 2013. godine. Da li predsednik Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki želi reč? Samo vas zatražite elektronski. Izvolite. Hvala. Poštovani gospodine predsedniče, uvažene dame i gospodo narodni poslanici i članovi odbora, pre svega želim da vas pozdravim u ime Republičke komisije za zaštitu prava i da izrazim svoje zadovoljstvo i čast što imam priliku i imamo priliku da predstavimo rad Republičke komisije u prethodnoj godini. Republička komisija za zaštitu prava, kao što znate, je osnovana zakonom o javnim nabavkama. U ovom sazivu trenutnom radi od 1. aprila 2013. godine. Članovi Republičke komisije su izabrani od strane parlamenta na predlog Odbora za finansije. Što se tiče nadležnosti Republičke komisije, dve grupe nadležnosti možemo da prepoznamo u članu 139. Prvo je odlučivanje o podnetim zahtevima za zaštitu prava ukoliko su postupci javnih nabavki osporeni od strane učesnika u tim postupcima. I takođe Republička komisija je novim zakonom o javnim nabavkama dobila niz novih ovlašćenja. Jedno od ovlašćenja je da sprovodi prvostepeni prekršajni postupak za prekršaje koji su predviđeni samim zakonom o javnim nabavkama. Tim zakonom Republička komisija je u obavezi da dva puta godišnje dostavlja šestomesečne izveštaje Narodnoj skupštini, odnosno pre svega Odboru za finansije kao svom nadležnom odboru, i to Republička komisija mora da učini do 30. septembra, odnosno do 31. marta, i pred vama su upravo dva izveštaja za prethodnu godinu koje smo sačinili i naravno dostavili. U pogledu prvog izveštaja moram da preciziram da je ovaj izveštaj nešto kraći od onog što je propisano zakonom, zato što se odnosi na period od 1. aprila do 30. juna, jer od 1. aprila radimo u ovom sazivu i od 1. aprila sa primenom novog zakona o javnim nabavkama je nastala obaveza da dva puta godišnje Republičke komisije izveštava Narodnu skupštinu. Što se tiče ova dva izveštaja, u stvari prvo da se bavimo izveštajem koji obuhvata period od 1.4. do 30.6. 2013. godine, možemo istaći da je povećan broj zahteva za zaštitu prava i ostalih predmeta o kojima Republička komisija odlučuje. Svakako možemo razgovarati o razlozima za nešto tako, ali mislim da dosta toga je i na poverenju koje i Narodna skupština i Odbor za finansije preko izbora članova Republičke komisije steko među učesnicima u postupcima javnih nabavki. Takođe, svaki novi zakon zahteva neko vreme da se dođe do prvih tumačenja najvažnijih odredbi, da nadležni organi zauzmu određene stavove, tako da sve to stvara određenu priliku za one koji hoće da učestvuju u postupcima javnih nabavki, koji smatraju da su oštećeni, da to koriste, podnose zahteve za zaštitu prava i na taj način štite svoja prava. Što se tiče prvog izveštaja, ono što je važno reći jeste da je u toku tog izveštajnog perioda bilo 72 sednice Republičke komisije, usvojene ukupno 372 odluke, 307 odluka se odnosilo na same zahteve za zaštitu prava. Što se tiče drugog izveštaja, izveštaja koji se odnosi na period od 1.7. do 31.12. 2013. godine, mogu da kažem da je Republička komisija održala ukupno 290 sednica, doneto je 1211 odluka, od tih 1211 odluka 951 odluka je doneto podnetim zahtevima za zaštitu prava nezadovoljnih učesnika u postupcima.
U samom izveštaju je predstavljeno 15 tačaka ili 15 grupa podataka, ako možemo tako da kažemo, koji su određeni samim zakonom o javnim nabavkama u članu 147. Po prvi put ovim zakonom je regulisana sadržina izveštaja koji dostavlja Republička komisija Narodnoj skupštini. 15 tačaka je, kao što sam rekao, navedeno. Mogu da ih nabrojim, to su postupci koji su poništeni, zatim postupci u kojima je Republička komisija dozvolila nastavak aktivnosti, pored toga što podneti zahtev ima suspenzivno dejstvo, zadržava dalje aktivnosti naručioca, zatim podatke o naručiocima koji nisu dostavili traženu dokumentaciju izveštaje, kontrole koje je izvršila Republička komisija kod naručioca, zatim naručioce koji nisu poštovali uputstva i nalogi Republičke komisije, zatim nepravilnosti koje su često u postupcima javnih nabavki, ugovori koji su poništeni, naručioci odgovorna lica kojima je izrečena novčana kazna, prekršajni postupci koje je pokrenula Republička komisija, rešenje u prekršajnom postupku, zatim odluke Upravnog suda i više prekršajnog suda u vezi sa odlukama Republičke komisije, druge aktivnosti koje preuzima radi zaštite Republičke komisije, zaštite prava učesnika u postupcima javnih nabavki, zatim postupke u kojima nije postupalo u rokovima, statistiku i probleme u svom radu na koje ne ilazi u rešavanju o predmetima koje dobija. Što se tiče prve tačke, ne bih vas previše zamarao sa svakom od ovih tačaka, svakako da je sve to navedeno u našem izveštaju. Što se tiče prve tačke, mogu samo da vam kažem da su detaljno predstavljeni svi poništeni postupci i to tako što je za svaki od poništenih postupaka bilo delimično ili potpuno naveden broj odluke, zatim datum odluke, ko je naručilac, ko je podnosilo zahteva, šta je bio predmet nabavke, kolika je bila procenjena vrednost i kakva je odluka doneta od strane Republičke komisije. U određenim slučajevima, takozvanim procesnim odlukama, nema podataka o procenjenoj vrednosti zato što zbog efikasnosti i ekonomičnosti postupka nije bilo potrebno u tom trenutku da utvrđujemo procenjenu vrednost, ali svakako možemo, ukoliko insistirate na tome, dodatno utvrditi i tu činjenicu, pribaviti podatke. Još jedna tačka na koju bih vam posebno skrenuo pažnju su nepravilnosti koje su česte u postupcima javnih nabavki, a koje je Republička komisija utvrdila u svojim odlukama i te nepravilnosti su i razlozi ujedno zbog kojih se poništavaju postupci javnih nabavki. Ukratko mogu da izdvojim nekoliko nepravilnosti, pre svega primena pregovaračkog postupka kao najnetransparentnijeg postupka i koji najvećeg izuzetka od opšteg pravila da se primenjuje otvoreni postupak. U određenom broju slučajeva smo primetili da pregovaračke postupke naručioci sprovode iako nisu za to ispunjeni razlozi predviđeni zakonom. Određenih problema je bilo u konkursnim dokumentacijama, to je sam početak postupka, navođenje tehničkih specifikacija, uslova i kriterijuma za izbor koji nisu u logičkoj vezi sa predmetom nabavke ili koji diskriminišu, favorizuju određene ponuđače, svakako su bili razlog za donošenje odluka o poništenju postupaka javnih nabavki. Što se tiče drugih aktivnosti koje Republička komisija je preduzela radi zaštite prava, u toku cele prošle godine naš osnovni zadatak, pored rešavanja o podnetim zahtevima za zaštitu prava, je bio da se u organizacionom i tehničkom smislu pripremimo za primenu svih ovlašćenja koje smo dobili. U tom smislu, u izveštajnom periodu koji pokrivaju ova dva izveštaja, usvojen novi poslovnik o radu, sistematizacija radnih mesta, zatim plan integriteta u saradnji sa Agencijom za borbu protiv korupcije i niz drugih internih akata koje je Republička komisija morala da donese da bi efikasno i ažurno obavljala svoje poslove. Ono što takođe mogu da istaknem, u stručnom pogledu Republička komisija je nastojala da ažurno postupa u predmetima koji su bili u radu, ali takođe i da usvaja načelne pravne stavove,
Načelni pravni stavovi su stavovi koji se donose na opštim sednicama Republičke komisije na kojima prisustvuju svi članovi i predsednik Republičke komisije i oni predstavljaju tumačenja nekih najznačajnijih odredbi zakona o javnim nabavkama i smatramo da su veoma važni ovi stavovi kako za usaglašavanje rada unutar Republičke komisije, tako i za sve učesnike u postupcima javnih nabavki, jer na taj način postoji izvesnost u postupanju nadležnog organa i sami znaju gde su grešili, gde mogu da pogreše i kako da izbegnu te greške. Svakako i u jednom i u drugom izveštaju smo predstavili određene probleme koje imamo u radu. Pre svega pokušavamo da u ovom povećanom broju i zahteva za zaštitu prava i ostalih predmeta da postignemo ažurnost koja nam je nametnuta, odnosno koja je propisana samim zakonom o javnim nabavkama i to nije lak zadatak sa tim brojem zahteva za zaštitu prava i ostalih predmeta koje imamo. Recimo, u toku prošle godine je uvećanje broja predmeta u odnosu na prethodnu godinu preko 38%. Ali opet kažem, nemojmo suditi o tome kao o nečemu što je problem u samom zakonu o javnim nabavkama, jednostavno novi zakon je doneo, novi sistem u javnim nabavkama i potrebno je zaista neko vreme da se zauzmu određeni stavovi, da se dođe do prvih tumačenja najvažnijih odredbi i da bi u punoj meri počela primena tog zakona. Takođe, ono što mogu da istaknem, jeste da imamo jako dobru saradnju sa drugim državnim organima koji su nadležni za oblast javnih nabavki. Izdvojio bi državnu revizorsku instituciju i upravu za javne nabavke. Više koordinativnih sastanaka je održano između ovih organa. Cilj je zauzimanje zajedničkih stavova, da ne bismo sa različitim stavovima i tumačenjima izbunjivali učesnike u postupcima javnih nabavki, tako da nastojećemo i narednom periodu da zaista posebnu pažnju posvetimo tome. Takođe, međunarodna saradnja, a posebno regionalna, nam je u vrhu prioriteta, jer nastojimo da sa kolegama razmenimo sva relevantna iskustva i znanja. Posebno bih istakao nekoliko obuka koje je organizovala SIGMA, to je deo OECD-a, i te obuke su bile za naše zaposlene, odnosno za savjetnike koji rade na predmetima zaštite prava i odnosile su se na relevantne odluke Evropskog suda pravde. Toliko bih istakao u ovom svom izlaganju. Naravno, još jedna napomena u pogledu informacije o radu, koja je posebno dostavljena, nezavisno od ova dva izveštaja. Smatrali smo da moramo nadležnom odboru da ukažemo da postoje određene kašnjenje u donošenju odluka, da su ona plod i povećanog broja predmeta i pokušaja naših da se organizujemo kako bi taj broj predmeta uspeli da rešimo. U tom smislu, u periodu od novembra do decembra smo imali posebne mere za postizanje ažurnosti, produženi rad od sat vremena dva puta nedeljno, radna subota. Sada, ali to se ne odnosi na ova dva izveštaja, recimo od 26. maja do 31. augusta svaki dan radimo produženo po sat vremena, pokušavajući da postignemo sve što se od nas očekuje. Veoma važno je da budemo ažurni, toga smo potpuno svesni, zato što svaki podneti zahtev za zaštitu prava zadržava dalje aktivnosti naručioca i naručioci očekuju naše odluke u rokovima koji su propisani zakonom. Ono što možemo da istaknemo još o tim rokovima, da bi trebalo možda prilikom nekih budućih izmena, kad god da budu na dnevnom redu, da razmišljamo o rokovima, da li su adekvatni u smislu toga da su sad određeni tako da nezavisno od toga da li Republička komisija ima ili nema kompletnu dokumentaciju, ima određeni rok, ali nekako postižemo i takve rokove sada da dostignemo, odnosno da postupamo u istima, ali o tome bi trebalo razmisliti. Takođe, u ovom drugom izveštaju na kraju vidjet ćete nekoliko naših predloga na koji način bi mogle eventualno se
unaprede odredbe zakona o javnim nabavkama i na taj način da postignemo i unapređenje celog sistema, pogotovo u oblasti zaštite prava. Postavili smo pitanje, odnosno dilemu u pogledu takse, da li je potrebno možda uvećati u onom prvom delu kada se podnosi na konkursnu dokumentaciju, da li treba drugačije utvrditi aktivnu legitimaciju onih koji osporavaju konkursnu dokumentaciju i da li možda uvesti jedan princip da podnosioci zahteva prvo moraju da se obrate naručiocu, pa tek onda da podnose zahteva za zaštitu prava, ali to su naravno naši predlozi za eventualne izmene. Ne insistiramo još uvek na tome i smatramo da bilo koji predlog koji budemo imali mi ili drugi nadležni organi, a i ostali učesnici u postupcima javnih nabavki, moraju da budu dobro analizirani i dobro pripremljeni ako bismo razmišljali uopšte u unapređenju sistema i eventualnim izmenama. Toliko za ovo predstavljanje, ovo dva izveštaja, informacije o radu, svakako na raspolaganju sam i članovi mog tima ili predstavnici druge Republičke komisije, gospodin Ristivoje Đokić, zamenik predsednika, gospodin Filip Vladisavljević, sekretar Republičke komisije. Hvala. Zahvaljujem, samo da vas obaveštim, vi jeste podneli, ja sam sad to i razumeo tokom vašeg izlaganja, bukvalno kao jedan zajednički pretres o izveštajima koji su podneti za 2013. godinu, ali formalno pravno ja moram da vodim odvojeno te rasprave zato što su poslovničke mogućnosti takve i nismo objedinili raspravu, odnosno nije bilo predloga prisutnih članova odbora da se objedini rasprava. Da li se neko javlja povodom ovog izveštaja za reč? Od članova odbora? Dobro, onda... Izvolite, gospodine Radenković. Hvala, predsedniče. Pa evo, mogu da kažem i u svoje lično ime, a i u vaše ime, predsedniče, mi smo učestvovali u donošenju novog zakona o javnim nabavkama i naravno i sprovodili onu proceduru izbora članova komisije, kako smo je sada po novom nazvali. Svi kažu i dalje komisija za javne nabavke, znači to je ostalo tako u praksi. Ono što mogu da kažem da su oni od nas, ja mogu govorim u lično ime i što se tiče moje partije, imali maksimalnu podršku, imaju i dalje. I to ne znači da imaju blanku podršku i da će, znači oni je za sad imaju zato što stvarno pokazuju jedan veliki trud u jednim, po meni, nenormalnim okolnostima kada je stupio na snagu novi zakon i kada su krenuli, po meni, ti udari, ajde na neki način, znači obimnost materijala koji im je pristigao tamo. Znači, ja mogu samo da pohvalim njihov rad, bar ono prema ovim izveštajima koje imamo, nije lak to posao, nije lako snaći se u tim novim okolnostima i ono što bi mene interesovalo, a to ću kasnije pitati upravu i direktora uprave za javne nabavke, da li uopšte, s obzirom sa mog nekog aspekta, neko moje viđenje, mislim da tu postoji određeni, ja kažem moj, ne morate vi ni da kažete ni da postoji, ne postoji, ali mislim da u jednom trenutku imali smo problem nekih lobija da se uruši taj zakon, da se dokaže da kako nije dobar, kako nije efikasan, kako je to bilo pogrešno, kako je sve stalo i naravno usledile su i mnoge predstavke koje ste vi dobijali. Da li je bilo ličnih pritisaka sa bilo kojih strana? Kažem vam, ne morate da kažete, vi ste nezavisni u svom radu i ako imate bilo kakvih problema takve vrste, mi smo tu naravno da razmatramo i takve stvari, vi morate maksimalno da budete zaštićeni kao neko ko razmatra ozbiljne predmete, ozbiljne cifre, ako je, kolege su sigurno pogledali, to su ozbiljni iznosi i morate da budete maksimalno i zaštićeni. Jer ono što, da me neko pogrešno je sveti, mi evo štedimo na vodi, to je nekih stotinak dinara, danas mi nemamo vodu na ovom odboru i nećemo imati u nekoj daljoj perspektivi. I mi smo sad uštedili za 20 odbora godišnje 2000 dinara. A na nekim javnim nabavkama
vi to najbolje znate koliko se i dalje, pored toga što smo i obećavali i trudili se i mislim da idemo tim putem da smanjimo, ajde da kažemo, troškove u toj oblasti. Znači da smanjimo i te manipulacije, mogućnost za manipulacijama i onoga sve što sledi kad su javne nabavke u pitanju. Znači, kažem, svaka pohvala za dosadašnji rad. Ja vam, znači, maksimalno stojim na raspolaganju kao član odbora za svaku vrstu pomoći u skladu sa zakonom. Naravno, ne znači da to imate, opet kažem, blanku podršku da možete da se i opustite. Ja mislim da trebate i dalje da pokažete i da dokažete da i mi koji smo vas na jedan pravedan način, stvarno na jedan izabrali, mislim da smo izabrali najbolje i vi ćete to i dokazati. Nije ovo nikakvo laskanje, ljudi stvarno imaju tamo, po ome što se vidi, ozbiljnog posla, kapaciteti manje i više, ja mislim da uz to zbog administrativnog odbora tako se proširuju i mislim da, predsedniče, nastavite tim putem i biće da smo bili u pravu što smo se zalagali maksimalno se taj zakon donese što pre. Evo toliko, hvala. Zahvaljujem, reč ima narodni poslanik Momo Čolaković, izvolite. Poštovani predsedniče, gospodine Varinac, uvaženi narodni poslanici, članovi odbora, na primjeru gospodina Radenkovića, ja predlažem da nam donesu vodu, ja ću platiti za ovu prvu sednicu, a na drugoj predsednik. Ja sam prosto platio, da se ja bih takođe podržao izveštaj koje je podnela Republička komisija. Moram da kažem da se vidi pomaka iz izveštaja koji su urađeni i da mi možemo biti zadovoljni kako to funkcioniše i ide. Ja lično mislim da je to dobro, da su opravdani razlozi zbog čega smo mi doneli novi zakon. Gospodin Radenković i gospodin Arsić i ja smo u tome učestvovali i mislim da je to pozitivno i dobro. Druga stvar, mislim da bi dobro bilo da imamo povratne informacije kako to, ta saradnja i odnos pravosudnih organa i drugih organa funkcioniše. Meni se čini da to, kao i kod drugih regulatornih tela koja smo mi često izveštaje razmatrali, da to baš ne ide kako treba i da te povratne informacije u vezi sa preduzetim merama nemamo. Ukazujemo to već nekoliko puta i dobro bi bilo i u ovom slučaju da to dobijemo i da jedna saradnja između regulatornih tela, ali i između pravosudnih organa i istražnih organa mora da bude bolja i drugačija. Takođe, mislim da je jako dobra inicijativa koju ste dali u vezi sa izmenama i dopunama ili promenama zakona i u tom pogledu imate našu podršku. Bilo bi jako dobro da se to što pre nađe u proceduri i dobro bi bilo da to pripremite. Ne bi trebalo mnogo čekati. Posebno izražavam potrebu da odbor za finansije bude efikasniji i da vremenski brže razmatra ove izveštaje. Mislim da ne treba čekamo pola godine, kao što je to slučaj. Imali smo izbore, to je jedno opravdanje, ali ja lično mislim da bi dobro bilo da, bez obzira na raznorazne okolnosti koje su opravdane prirode, da imamo to u vidu, da se izveštaje razmatraju na početku godine i da Skupština to stavi na dnevni red. I predlažem da odmah danas zaključimo da zaključak koji ćemo danas utvrditi ide na parlament i da se razmata na parlamentu u skladu sa onim što smo radili i sa drugim regulatornim telima. Imate našu podršku i nastavite sa radom u skladu sa zakonom. Hvala lepo.
Aha, izvolite, izvolite. Posle predloga, evo ovako. Prvo mogu da se u dobrom delu složim sa izveštajem koji je, ne u dobrom delu, nego izveštaj u suštini predstavlja jedno realno stanje u kakvom se nalazi naša Komisija za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Tačno je da je Odbor za finansije sproveo jednu pravu konkursnu proceduru u prethodnom sazivu i da je predložio Narodnoj skupštini kandidate za članove komisije. Tačno je ona konstatacija da je zakon naišao na jednu jako ozbiljnu ozbiljne napade u smislu kvaliteta zakona od strane i naručilaca i ponuđača, tako da je to možda jedan dobar pokazatelj da je zakon u suštini jako dobar. Kao svaki novi zakon, on je u svojoj primjeni naišao na određene probleme i čini mi se da su neki od naručilaca i ponuđača hteli da nastave po starom. Znači da bukvalno kroz praksu suspenduju sve one pozitivne odredbe samog zakona o javnim nabavkama. I o tome svedoči i sada ovaj izveštaj gde nam predsednik komisije kaže da su postojale u konkursnoj dokumentaciji diskriminatorske odredbe koje nisu mogle da budu predmet javne nabavke. Odnosno, tehnički nisu pripadale samo. Tako da, ukoliko komisija smatra da na tom delu treba da dođe do izmene i dopuna zakona o javnim nabavkama, potpuno smo saglasni s tim. S tim da i u tim izmenama i dopunama zakona za onoga ko pravi konkursnu dokumentaciju ubacuje takve diskriminatorske uslove, snosi zakonsku sankciju. I moja preporuka je da bude novčane prirode prema odgovornom licu, licu koje je pripremalo konkursnu dokumentaciju i lica koja su pripremala tu dokumentaciju, da ne mogu više nikako u nekom periodu 2, 3 ili 5 godina da učestvuju u postupcima pripreme i same javne nabavke. Mislim da je to jedan od načina da se sa jednom jako lošom praksom koja je nastala iz perioda primjene starog zakona konačno prekine. Isto tako, komisija ima i svoje mehanizme da se zaštiti od nezakonitih radnji, odnosno da zaštiti javno sredstvo nezakonitih radnji u primjeni zakona o javnim nabavkama, a to je da može da izrekne i novčane kazne u prvom stepenu, da ima pravo da koristi mehanizam za zabrane zloupotreba zahteva za zaštitu prava, da izvrši kontrolu izvršenja odluke od nekog od naručilaca, da vodi prekršajne postupke, pa mene interesuje koliko je uopšte do sad bilo tih novčanih kazni, da li se uglavnom primenjuje ona prva, najniža osnovica ili neka druga, da li se koristi mehanizam zabrane zloupotrebe zahteva za zaštitu prava, da li je komisija koliko puta izvršila odluke kod nekog od naručilaca i koliko u ovom trenutku komisija vodi prekršajnih postupaka. To su moja pitanja, pa ako gospodin predsednik raspolaže podacima, ja bih voleo da ih čujem. Hvala najlepše. Evo prvo da odgovorim na pitanja predsednika odbora. Što se tiče posebnih ovlašenja, ono što mogu da kažem, da u toku prethodne godine, 2013. Uglavnom smo bili fokusirani da postignemo rokove u pogledu podnetih zahteva za zaštitu prava, njihov broj je uvećan i ono što nam je bilo jako važno je da u meri koliko god to možemo
te rokove ispoštujemo. Ti rokovi su kratki, to je 20 dana od prijema urednog zahteva i dokumentacije od strane naručioca, tako da prošle godine je bila posvećena pre svega tome. Što se tiče ostalih posebnih ovlašćenja, vi ste ih nabrojali, Republička komisija nema te rokove, tako kratke rokove za postupanje, mogu da kažem da što se tiče prekršaja, rok zastarelosti je 3 godine, odnosi se na trenutak kada će biti pokrenut postupak u odnosu na izvršen prekršaj. Do 1. marta ove godine nismo imali, imali smo u stvari samo 4 podneta zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Od 1. marta smo dobili nekoliko zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, ukupno ih je 40. Mi po tim zahtevima postupamo, duži su rokovi, a i zahtevniji je zakon o prekršajima koji primenjujemo u pogledu prikupljanja dokaza, podataka, da bismo sproveli prekršajni postupak. U tom delu praktično mi imamo ovlašćenje i nastupamo kao neka vrsta suda, prekršajnog suda, i ono što je jako važno jeste da poštujemo sve odredbe zakona o prekršajima i u tom smislu mogu da istaknem da i u nekoliko slučaja su donete odluke, to su za sada procesne odluke, u jednom slučaju je pokrenut prekršajni postupak i zakazat ćemo u drugoj polovini godine, verovatno u septembru, i saslušanje okrivljenog. Što se tiče novčanog kažnjavanja, novčane kazne izriče Republička komisija zbog takozvane procesne nediscipline koju iskazuju učesnici u postupcima javnih nabavki. Ta nedisciplina se odražava kroz nedostavljanje dokumentacije u rokovima koje traži Republička komisija ili nepostupanje po nalozima Republičke komisije iz odluka koje Republička komisija donosi. U ovom sazivu Republička komisija je prekontrolisala sve odluke koje su donete i u prethodnim sazivima, a koje nisu prošle kontrolu u trenutku kad smo stupili na dužnost i nastavili smo određenim tempom da proveravamo te odluke. Praktično tek sa decembrom mi smo počeli da ispitujemo izvršenje odluka po novom zakonu, zbog određene dinamike koju moramo da nametnemo. Naime, kada poništimo postupak javne nabavke, nalažemo određeno postupanje naručujecu u određenom roku, nakon toga moramo da pribavimo dokumentaciju, izveštaje i na osnovu toga da zaključimo da li ili nije primenjen nalog koji je dala Republička komisija. U 6 slučajeva smo formirali predmete za novčano kažnjavanje po novom zakonu i to će biti uskoro procesuirano i verovatno obuhvaćeno već narednim izveštajem koji ćete imati. Što se tiče kontrola kod naručioca, nije sprovedena ni jedna još kontrola, ali ono što smo utvrdili do sada po novom zakonu, a nije toliko tih predmeta po novom zakonu obuhvaćeno, zbog te dinamike koje sam rekao, nije bilo slučaja u kojima bi bila potrebna kontrola, odnosno na osnovu primljene dokumentacije, pribavljene dokumentacije i izjašnjenja predstavnika naručioca, bilo nam je jasno o čemu se radi, tako da nije bilo potrebe posećivati njih i njihove prostorije. Sve ono što se odnosi na prethodni zakon prosledili smo, kako i nalažu odredbe starog zakona, Narodnoj skupštini, Vladi Republike Srbije, Budžetskoj inspekciji i Državnoj revizorskoj instituciji. I to mogu da vam kažem u pogledu tih posebnih ovlašćenja. Možda rezultati nisu u potpunosti onakvi kakvi su očekivani, ali jednostavno moramo sve vreme da, pored rešavanja o zahtevima za zaštitu prava, da ustrojavamo svoju organizaciju. Praktično dobili smo 2 sudske nadležnosti i u tom smislu moramo da se ustrojavamo i u pogledu rada pisarnice i svih drugih organizacijalnih jedinica kao sudovi i da donesemo niz odluka koje regulišu unutrašnje uređenje i rad same komisije.
Predsedniče, ako dozvolite samo da odgovorim i zahvalim se i članovima odbora, hvala na ukazanoj podršci i poverenju. Svakako da ćemo nastojati da ispunimo vaša očekivanja i smatramo da nam je to najvažniji zadatak, jer vi predstavljate građane ove zemlje, znači taj zadatak i obaveza koju imamo preko vas i prema građanima ove zemlje. Što se tiče kapaciteta, možemo da kažemo da imamo punu podršku administrativnog odbora. Ono što je naš zadatak u narednom periodu, a bio i do sada, da realno sagledamo svoje mogućnosti, odnosno svoje potrebe, a s obzirom pre svega na sva ova posebna ovlašćenja. Što se tiče saradnje sa pravosudnim organima, slažem se da bi mogla da bude još bolja, ali baš u ovom periodu, u proteklih mesec dana, imali smo jako dobru saradnju sa Pravosudnom akademijom i sproveli niz obuka, pre svega iz prekršajnog postupka za zaposlene u Republičkoj komisiji, ali smo dobili i mi priliku da sudijama, pre svega predsednicima sudova, da objasnimo i razjasnimo odredbe zakona o javnim nabavkama. Što se tiče izmene i dopune eventualnih, svakako ćemo pažljivo analizirati odredbe ovog zakona i tek onda kad budemo spremni zaista i kad shvatimo šta je potrebno menjati i na koji način, onda bismo i to i predložili, ali svakako ponavljam, svo vreme analiziramo odredbe koje primenjujemo. Hvala. Hvala i vama. Reč ima narodni poslanik Radenković Dejan, izvolite. Hvala, predsedniče. Gospodine Varenac, niste mi odgovorili, niste ni morali što se tiče pritisaka, ja pretpostavljam da postoje lobi kojima zakon ne odgovori, kojima smeta i koji se često ljute zašto to nije kako oni hoće, ali nema veze, o tom potom. Predsedniče, prirodno je da se posle ovoliko vremena i nametne da potreba za izmenama i dopunama zakona o javnim nabavkama. I moj predlog bi bio u smislu, ne moramo na ovoj sednici, ali treba razmisliti, pošto imamo mogućnost održavanja javnih slušanja, da se možda održi jedno javno slušanje na tu temu, neka bude u dva bloka primena zakona i potrebe za izmenama i dopunama kao drugi panel, gde bi bili pozvani i predstavnici Republičke komisije i Uprave za javne nabavke i naručivaoci i ponuđači i organizacije koje se bave tim poslovima, tako da mislim ne bi bilo loše da jednostavno na jednom javnom slušanju čujemo različita mišljenja jednih i drugih i trećih, pa da se iz tih takve jedne javne rasprave, to jest javnog slušanja, iskristališu neke potrebe za izmenama i dopunama zakona. Mislim, to neka bude kao predlog, ne moramo danas da rešavamo. UNDP finansira to, koliko još uvijek znam, to je projekat UNDP-a, znači, tako da eto, to bi bio jedan predlog, ništa više. Hvala, predsedniče. Zahvaljujem. Niste ništa rekli smešno. Reč ima narodni poslanik Jarić Dražen, izvolite. Poštovani predsedniče, poštovani narodni poslanici, poštovani gosti, ja bih imao jedno pitanje i možda jedan predlog koji bi mogli da stavite u razmatranje u te izmene i dopune zakona. Ja radim u javno-komunalnom preduzeću i dolazimo u situaciju i dešava nam se, evo sada trenutno, da je usled ovih obilnih padavina došlo je do pucanja cevi za fekalnu kanalizaciju, gde se urušila zemlja, zatrpala je cev i mi nismo predvideli planom i programom za ovu godinu i nismo finansijski predvideli sredstva za te kvarove. Mi dolazimo u situaciju da moramo sada menjati plan i program poslovanja za 2014. godinu, gde nam treba opet vremena da to prođe kroz skupštinsku proceduru, opštinsku. Moramo sprovesti plan nabavke koji traje isto, ako je u pitanju mala nabavka, traje 20-25 dana. A isto tako dolazimo u situaciju da moramo da gledamo u nebo da ne dođe do nekih isto većih i ozbiljnih padavina, gde bi začepile te cevi, došlo bi do izlivanja i povrata
fekalne kanalizacije ljudima u domaćinstva. Pa pitanje bi postavio da li ste dolazili u takvu situaciju da vam je već neko postavio pitanje da li to može brže nekako da se rešava, jer mi ne možemo predvideti neke stvari koje se možda nikad nisu desile, a moguće da se dese, ili u snabdevanju građana vodom da se desi neki kvar koji nikada nije bio, desio se na nekom postrojenju, a moguće da se desi i ne možemo ostaviti građane bez vode, a dok traje ta procedura i promene plana nabavke i sprovođene javne nabavke, ne možemo ostaviti građane bez vode. Pa bi i ja to dao predlog i možete da razmislite da dođe do takvog nekog razmišljanja, da li može da dođe do neke izmene u tom zakonu, da bi se ta procedura malo ubrzala ili da, ne znam, jednostavno da se to ubrza ili po hitnom nekom postupku da se sprovede javna nabavka, ali opet kad mi tražimo od vas po hitnom postupku, opet se čeka neki desetak dana vaš odgovor da bi se sprovela ta javna nabavka po hitnom postupku, tako da mi jednostavno građane ne smemo dovesti situaciju da ostavimo bez vode ili da, ne daj Bože, dođe do, kao što evo mi imamo slučaj sada, nekih padavina i začepljenja kanalizacione cevi, da desi se neka katastrofa bukvalno za građane. Hvala. Evo ja ću malo da odgovorim kolegi. Prvo, možda ovo nije tema za komisiju, nego za upravo za javne nabavke. Ali zbog ovakvih slučaja menjati zakon, to je više stvar rukovodilaca organa nego zakona. Tako da vi bolje ispritiskajte vaše rukovodstvo po lokalnim samoupravama da donose kvalitetne programe i odrede kvalitetna sredstva za tekuće održavanje. Onda nećete biti u tim problemima, čak i kada se dođe do ovih havarijskih problema. S jedne strane, s druge strane, ja se potpuno slažem sa predlogom kolege Radenkovića da se organizuje i javne debate kada je u pitanju su izmene i dopune zakona o javnim nabavkama, ako uopšte dođe do procene da je to baš neophodno. S tim da sam ja bio u radnoj grupi koja je učestvovala u izradi ovoga zakona i budite tog trenutka kad otvorite tu Pandorinu kutiju, vidjet ćete pod kakvim će pritiskom narodni poslanici da budu da se zakon promeni. Prethodna radna grupa i prethodni saziv u 99% slučajeva odolao tim pritiscima koji su vršeni i donet je maltene zakon o onom izvornom obliku koji je kreće od onog trenutka kada je predlog zakona utvrđen posle izvršene javne rasprave. Potpuno sam svestan da je moguće da postoje određeni pritisci na članove Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Ja bih voleo da, ukoliko postoje pritisci, o tome bude obavešten Odbor za financije. Prirodno je da Odbor za financije, koji je i predložio Narodnoj skupštini članove komisije, vrši nadzor nad radom same komisije, članova komisije, pojedinačnim predmetima, ali da komisija, odnosno svaki njen član, imaju pravo da od odbora traže podršku da određenim situacijama, ne određenim, nego svakojakim situacijama, se pridržavaju zakona. I tu nemojte uopšte da dovodite u pitanje našu podršku kada je u pitanju sprovođenje zakona o javnim nabavkama u čitavom postupku. Tako da, kogod ima nekih primedbi na vaš rad, ali ne daj Bože da pokuša da se pozove na neku veliku političku funkciju ili veličinu, slobodno ga uputite na Odbor za financije. Da li se još neko? Izvolite. Hvala najlepše što sam ponovo dobio reč. Pre svega da uvaženom narodnom poslaniku Dejanu Radenkoviću kažem da svojom nespretnošću sam zaboravio da odgovorim na vaše pitanje. Nije nikako izbegavanje odgovora na to pitanje. Ono što mogu da vam kažem, da
najveći pritisak koji trpimo je profesionalni pritisak da odgovorno postupamo i ažurno u rokovima i prema odredbama koje smo dobili, da ih primenjujemo. Povremeno stignu do nas informacije da je nešto jako važno i hitno i naravno da takve informacije uzimamo u obzir i one sve idu zvaničnim putem, nikakvim nezvaničnim putem, tako da za sada ništa pored toga nema u pogledu pritisaka. Hteo bih takođe da se zahvalim i ovom vidu podrške od strane Odbora za finansije, da znamo i da možemo da vam se obratimo i u takvim situacijama i to je svakako značaja za nas. Još jedno bih hteo da naglasim da i naše izveštaje, posebno u ovom poslednjem delu, problemi koje smo uočili u radu, nikako nije naše insistiranje na izmenama zakona, već smatramo da bi u svakom izveštaju trebali da ukažemo na nešto što bi možda mogli da unapredimo, pa u onom trenutku kada predlagač zakona, ovlašćeni predlagač zakona smatra da je potrebno krenuti izmene, da jednostavno imamo spisak toga što mi smatramo da bi bilo potrebno unaprediti u ovom zakonu. I samo kratko što se tiče poplava, s posebnom pažnjom prilazimo svakom predmetu u kojem dobijemo informaciju da su u pitanju ugroženi životi ljudi, privredni subjekti i lokalna samouprava i zaista svaka informacija u tom smislu nam je dobrodošla, usvojit ćemo ili prihvatiti kao relevantnu i važnu i postupati u skladu sa njom. Da sad ne ukazujem i ne zadržavam sednicu odbora, ima nekoliko odredbi koje omogućavaju u ovom zakonu postupanje po zakonu o javnim nabavkama, čak koliko imam informacija, možda će biti u pripremi i poseban propis koji će regulisati ove situacije, da će se i na tome raditi, mislim, uskoro, i u tom smislu bit će rešenje i svakako da smo spremni da izađemo u susret svakome, jer potpuno razumemo da je ovo vanredna situacija u kojoj ne možemo toliko voditi računa o rokovima u smislu i onog maksimuma koji je određen zakonom da moramo i brže postupati. Hvala najlepše. Zahvaljujem. Pošto se više niko ne javlja za reč, predlažem da odbor podnese Narodnoj skupštini sledeći izveštaj. Odbor je u skladu sa članom 237 Poslovnika Narodne skupštine razmotrio izveštaj o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. aprila do 30. juna 2013. godine sa informacijom o radu Republičke komisije u periodu od 1. aprila do 30. septembra 2013. godine, koji je podnet Narodnoj skupštini na osnovu člana 147 stav 2 Zakona o javnim nabavkama. Odbor je utvrdio predlog zaključka povodom razmatranja izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. aprila do 30. juna sa informacijom o radu Republičke komisije u periodu od 1. aprila do 30. septembra 2013. godine koji podnosi Narodnoj skupštini sa predlogom da Narodna skupština razmatri i donese zaključak po hitnom postupku u skladu sa članom 167 Poslovnika Narodne skupštine, tako da predlog zaključka glasi: prihvata se izveštaj o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. aprila do 30. juna 2013. godine sa informacijom o radu Republičke komisije u periodu od 1. aprila do 30. septembra 2013. godine. Za izvestioca odbora i predstavnika predlagača predloga zaključka na sednici Narodne skupštine određen je predsednik odbora Veroljub Arsić. Stavljam predlog na zaključka na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 12 članova odbora, jedan član odbora nije glasao, tako da je predlog prihvaćen većinom glasova narodnih poslanika. Četvrta tačka, razmatranje izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. jula do 31. decembra 2013. godine.
Da li predsednik Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki želi reč? Izvolite. Želim da se izvinim što sam objedinio predstavljanje jednog i drugog izveštaja, ništa drugo i zaista nemam ništa da kažem pored onoga što sam rekao jer u svom tom prvom izlaganju sam, kažem opet, obuhvatio oba izveštaja. Hvala vam najlepše. Zahvaljujem. Da li još neko od prisutnih članova odbora želi reč? Pa mi nismo objedinili, ja moram formalno da, da zatražim. Pošto se niko više ne javlja za reč, prelazimo na odlučivanje. Predlažem da odbor podnese Narodnoj skupštini sledeće izveštaje. Odbor je u skladu sa članom 237 Poslovnika Narodne skupštine razmotrio izveštaje o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. jula do 31. decembra 2013. godine, koje je podnet Narodnoj skupštini na osnovu člana 147 stav 2 Zakona o javnim nabavkama. Odbor je utvrdio predlog zaključka povodom razmatranja izveštaja o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. jula do 31. decembra 2013. godine, koji podnosi Narodnoj skupštini sa predlogom da ga Narodna skupština razmotri i donese zaključak po hitnom postupku u skladu sa članom 167 Poslovnika Narodne skupštine. Predlog zaključka glasi: prihvata se izveštaj o radu Republičke komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki u periodu od 1. jula do 31. decembra 2013. godine. Za izvestioce odbora i predstavnika predlagača predloga zaključka na sednici odbora određuje se predsednik odbora Veroljub Arsić. Stavljam predlog na glasanje koje... Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 12, da je jedan narodni poslanik nije glasao, tako da je odluka doneta... A molim neka služba narodne poslanike koji nisu prisutni isključi iz sistema. Jer to je vezano za primenu poslovnika kada narodni poslanici zaborave identifikacione kartice u sali. Ali moram da saopštim, znači ovaj rezultat, da je za glasalo 12, da je jedan narodni poslanik nije glasao, pa je odluka doneta većinom glasova od ukupnog broja prisutnih narodnih poslanika. Zahvaljujem se predstavnicima Komisije za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda, razmatranje izveštaja Uprave za javne nabavke o sprovedenom nadzoru nad primjenom Zakona o javnim nabavkama. Da li direktor Uprave za javne nabavke želi reč? Izvolite. Hvala. Na samom početku želeo bih da se zahvalim predsedniku odbora i uvaženim narodnim poslanicima što su nam dali mogućnost da predstavimo svoj izveštaj o nadzoru i naravno mogućnost da odgovaramo na vaše pitanja. Sam izveštaj o nadzoru sastoji se od nekoliko celina. U prvom delu su navedene naše nove nadležnosti Uprave za javne nabavke u skladu sa novim, odnosno važećim zakonom o javnim nabavkama, koje su značajno proširene u odnosu na prethodni zakon. Zatim su predstavljeni realni efekti u delu 4 primene novog zakona i na kraju su dati zaključci i preporuke na osnovu prvih 9 meseci primene zakona tokom 2013. godine. U samom izveštaju razlikujemo praktično dva perioda. Prvi period obuhvata prvu polovinu 2013. godine, a znamo da je zakon počeo sa primenom 1. aprila 2013. godine. Razlog zašto je u prvom polugodištu, znači u prvih 6 meseci, su obuhvaćeni efekti primene starog zakona je u tome što je većina naručilaca pokrenula postupke tokom prvog kvartala u želji da po starom zakonu realizuje javne nabavke, pa su ugovore zaključivali u drugom kvartalu. A pošto mi obuhvatamo samo zaključene ugovore, znači da je najveći broj ugovora iz drugog kvartala praktično zaključen po postupcima koji su pokrenuti po prethodnom zakonu o javnim nabavkama.
Tako da, kada pogledamo i podatke, značajno se razlikuju podaci iz prvog polugodišta 2013. i drugog polugodišta iste godine. Jedna od ključnih razlika je što je po prethodnom zakonu Ministarstvo finansija bilo nadležno za nadzor nad primenom zakona, kao i prethodnih 12 godina, a po novom zakonu su te nadležnosti prenesene na Upravu za javne nabavke, tako da možemo i da izvršimo komparativnu analizu jednog i drugog institucionalnog rešenja. Ono što mogu da kažem da uprava kada je počela, znači primena zakona u aprilu mesecu 2013. godine, suočila se sa čitavim nizom zadataka koje je trebalo uraditi. Naši kapaciteti naravno nisu bili u tom trenutku takvi da smo mogli sve nadležnosti da istovremeno pokrijemo, tako da smo prioritet dali pripremi podzakonskih akata i modela koji će koristiti najširi krug naručilaca u Srbiji, kako bismo olakšali, odnosno omogućili adekvatnu primenu zakona. Drugi prioritet nam je bio promovisanje pre svega dva načela, odnosno principa javnih nabavki, to su jačanje transparentnosti postupaka i to smo ostvarili preko razvoja portala javnih nabavki i time omogućili da se objavljuju, praktično da se primenjuju u praksi odredbe zakona koje su išle ka većoj transparentnosti postupaka javnih nabavki. Drugi set naših aktivnosti, odnosno prioriteta u tom periodu, bio je afirmacija praktično načela obezbeđivanja konkurencije. Pre svega kroz nastojanje da sprečimo neosnovanu primenu pregovaračkih postupaka. I kroz ove dve, da kažemo, magistralna pravca koja su obeležila 2013. godinu, ostvareni su značajni rezultati u smislu da je učešće pregovaračkih postupaka u vrednostnom smislu smanjeno sa 24% u prvom polugodištu 2013. na svega 11% u drugom polugodištu 2013. Gotovo srazmerno je povećan učešće otvorenog postupka kao najtransparentnijeg i najkonkurentnijeg sa 54% u prvom polugodištu 2013. na čak 79% u drugom polugodištu. Kada govorimo o efektima transparentnosti, povećanja transparentnosti, njih možemo pratiti preko učešća nabavki male vrednosti. Naime, prema prethodnom zakonu, nabavke male vrednosti se nisu objavljivale na portalu javnih nabavki, pa je njihovo učešće u ukupnoj vrednosti iznosilo oko 19% u prvom polugodištu 2013. Međutim, kada je to postalo obaveza, njihovo učešće je smanjeno na svega 8%. Mi ne vidimo drugi razlog osim ove povećane transparentnosti za smanjivanje učešća nabavki male vrednosti. U svom izveštaju naravno naveli smo i čitav niz drugih pokazatelja koji govore koji su gotovo svi pozitivni i pokazuju pozitivne promene novog zakona i ovome bih dodao da, ako mogu da se nadovežem, da iskoristim u ovom uvodnom delu i da se osvrnem na zapažanja oko izmena zakona i koje ste rekli u vašim pitanjima postavljali. Evropska unija je ocenila da je ovaj zakon značajan korak napred u skladu sa direktivama i njihovom regulativom i bez svake sumnje je doneo značajne poboljšanja na polju suzbijanja neregularnosti. Mislim da su tu vrlo jasni efekti. Tačno je da postoje problemi u primeni, ali treba da sagledamo šta su razlozi toga. Čini mi se da je ovaj zakon napravio jedan, složio bih se tu naravno sa ocenom Evropske unije, jedan korak, značajan korak napred. Međutim, da li su situacija u drugim oblastima toliko, da kažem, napravila iskorak, recimo zakon o budžetskom sistemu,
razni sektorski propisi koji regulišu pojedine oblasti, recimo zdravstvo, energetiku, građevinu i druge oblasti, da u kojoj meri su oni išli napred i svakako i neka naša praksa, ponašanje, mislim da tu je značajno odsustvo jedne bolje organizacije, pravovremeno planiranja i kada god to izostaje, imate naravno problem u javnim nabavkama. Čini mi se da bi izmenama, da tu naravno država se nalazi u jednom, pred jednim izborom, ili će prilagoditi zakon koji je napravio iskorak jednoj praksi koja, slažemo se, traži jedno poboljšavanje i bolju organizaciju i povećanje efikasnosti, ili ćemo pokušati da unapredimo druge delove sistema i da uhvate priključak sa ovim zakonom. Takođe bih vas podsjetio da smo mi otvorili poglavlje 5, da smo u toku pregovora poglavlje 5 javne nabavke i da je jedna od preporuka da unapredimo praksu. I to je manje više nešto sa čim su se suočavale i druge zemlje koje su bile tranzitorne, poput Slovenije svojevremeno, Hrvatske, do pre nekoliko godina. Znači, mi nismo dobili kritike neke na zakon kao zakon i na zakonska rešenja, ali smo naravno, nam je rečeno da moramo još dosta toga da uradimo na primeni. Na poboljšanju rada institucija, efikasnosti, a pritom ne govorim samo, znači naravno to uključuje i upravu za javne nabavke, ali i naručioce, velike sisteme, pa sve do najmanje lokalne samouprave. Jer kad se bude sagledavao koliko je Srbija napredovala u procesu evropskih integracija u oblasti javnih nabavki, gledaće se i male opštine po Srbiji, neće se doći samo u upravu za javne nabavke ili komisiju, nego će se gledati po dubini i po širini i znači nama prestoji u stvari jedan jako veliki zadatak koga možda nismo ni svesni u ovom trenutku, ali su nam na to ukazivale kolege i iz Hrvatske, koje su poslednje izvršile ovaj proces usklađivanja. Znači, jedan ogroman posao da osposobimo naručioce da kvalitetno sprovode, odnosno na adekvatno sprovode zakon o javnim nabavkama. Evo, ja bih u ovom uvodnom izlaganju toliko, pa naravno kroz pitanja. Zahvaljujem. Da li se neko od kolega poslanika javlja za reč? Koliko neko ne, ja imam nekoliko pitanja. Prvo, potpuno smo svesni, znači, slična je malo rasprava sa prethodnom i to je možda i bio cilj odbora da na neki način vidi kako funkcionišu dva tela koja su i te kako vezana za primjenu zakona o javnim nabavkama. Komisija za zaštitu prava koja je nezavistan organ i koji odgovara za svoj rad odboru za finansije Narodne skupštine i uprava za javne nabavke koja je vid jednog regulatornog tela i da je potrebno i tumačenje o načinu sprovođenja samog zakona. Pa mene interesuje u kojim rokovima Uprava za javne nabavke daje mišljenja o sprovođenju zakona o javnim nabavkama. Smatram da je svaki rok preko 30 dana neprihvatljiv, zato što to reguliše zakon o upravnom postupku. Čini mi se da tu imamo problema u funkcionisanju same uprave, da su problemi koji su vezani za funkcionisanje najviše uzrokovani seminarima koji uz naknadu učestvuju zaposleni u upravi u poslednje 3 godine. Pa me jako interesuje ko je bio organizator tih seminara, da li predstavnici komisije za uprave za javne nabavke ne smatraju da postoji neka vrsta sukoba interesa da zaposleni u uprave koji odlučuju i daju mišljenje u postupku istovremeno drže seminare uz naknadu naručiocima i ponuđačima.
proizvodjačima. Koliko je besplatnih seminara o sprovođenju zakona o javnim nabavkama organizovala naša uprava? Zbog čega su ukinute besplatne konsultacije telefonom? Koje projekte je sprovela uprava u poslednje 3 godine? Tražim da uprava dostavi detaljni izveštaj odboru o tim projektima i načinu finansiranja. To možemo i po članu 237 stav 5 alineja 2. Kad će početi obuka za službenike javnih nabavka, prošle godine i po dana od stupanja i ulaska zakona o nabavkama u primjenu, jer i nestručnost pojedinih lica koje sprovode zakone o nabavkama jesu najveći problem. Interesuje me, pošto naša uprava ima jedan jako rigidan stav prema pregovaračkom postupku, i to poštujem i podržat ćemo svake dalje aktivnosti uprave radi smanjenja pregovaračkih postupaka u postupcima javnih nabavki. Jedino sad, kažem, ovo izuzetak mogu da bude ove elementarne nepogode, pa mi interesuje da li sama uprava sprovodi pregovarački postupak za svoje javne nabavke. I pošto je bilo priče oko skrininga za poglavlje 5, kada su u pitanju javne nabavke, mogu da kažem da se tu potpuno slažem sa predstavnicima Evropske unije, zato što nije politička volja jeste da se jedan zakon donese, ali nije stvar političke volje da li će on da se sprovodi, nego je donet da bi se sprovodio i mora da se sprovodi. Pa mi interesuje da li je i uprava dala odgovore na veliki broj pitanja predstavnicima Evropske komisije. Dalje, koliko je prekršenih postupaka uprava pokrenula pred Republičkom komisijom i da li je uprava podnosila zahteve za zaštitu prava u slučajima kada je smatrala da nije opravdana primjena pregovaračkog postupka? Ako nije, zašto nije? Sve ova pitanja sam postavio zato što je uprava čak po meni najvažniji državni organ za sprovođenje zakona o javnim nabavkama. I ako znamo kolika se državna sredstva troše po zakonu o javnim nabavkama, baš zbog toga želim da i upravi stavimo do znanja da ima našu podršku u svom radu, da smo spremni da je zaštitimo ukoliko postoje pritisci, ali takođe da očekujemo od uprave određene rezultate. Možda ću ovo da kažem kao političar, to i jesam. Srbija je previše vremena izgubila, proteklih 10 ili 12 godina. I nemamo više pravo, niko od nas, da se ponaša lagodno, zato što su sve zemlje u okruženju, uglavnom u mnogim oblastima ispred nas, i svaki dan koji izgubimo, treba će nam meseci da nadoknadimo. Tako da, sva ova diskusija nije, gospodine direktor, je usmerena na neki, kao, nemojte da smatrate kao neki napad na upravu, već jedan vid želje da pomognemo upravi sa onim što mi vidimo sa strane, da ona daje još bolje rezultate i još bolje učestvuje u sprovođenju zakona o javnim nabavkama. Da li se neko javlja za reč? Da li neko se još javlja za reč? Samo zatražite, gospodine direktore.
počeo sa odgovorima na ova pitanja koje je uvaženi predsednik postavio. Znači, prvo, ja bih postavio, odnosno, važno je postaviti razliku između zahteva za tumačenje zakona i mišljenjima o pregovaračkim postupcima. Kada je reč o broju mišljenja za pregovaračke postupke, ja ću zamoliti koleginicu da mi samo da pristiglo je 2411 zahteva u periodu 1. april, 31. decembar 2013. godine. Znači, od tih 2411 mišljenja odgovoreno je na 2150 mišljenja. To je uradilo troje koliko ukupno zaposlenih. Znači, troje zaposlenih je odgovorilo na 2150 mišljenja sa rokom od 10 dana. Na samom početku, u drugom kvartalu, taj rok nije poštovan od 10 dana, jednostavno fizički nisu mogli da se pripreme, jer su oni učestvovali u pripremi podzakonskih akata, tako da, ali je zato taj rok u trećem i četvrtom kvartalu i kasnije, naravno, uhvaćen ritam i sada daje se u roku od 10 dana, daju se mišljenja o pregovaračkom postupku. Što se tiče tumačenja, tumačenja traže svakako, od tumačenja o primjeni zakona traže svakako više i mnogo detaljnije sagledavanje i pristiglo je u istom periodu, znači govorimo o 1. aprilu do 31. decembru 2013. godine, 940 pisanih zahteva, a tada smo imali troje zaposlenih. Pritom naglašavam da je praktično tih troje ljudi moralo istovremeno da odgovara i na ove tumačenja, ali i da priprema modele, uputstva kojih zaista su ocenjeni vrlo pozitivno od strane naručilaca kao velika pomoć, jer oni ih preuzimaju iz izvesne modifikacije i ih koriste u svakodnevnoj praksi. Tako da jednostavno sa troje ljudi nije bilo moguće, ja naravno sam spreman da nosim odgovornost za to, ali zaista sa troje ljudi pripremiti sve ove, da kažem, i da, urađeno je uprkos tome 358 mišljenja, odnosno tumačenja, izvinjavam se, i naravno urađeni su svi ovi podzakonski akti koji su pobrojani ovde i urađeni su modeli koji su takođe ovde pobrojani. Ja bih samo rekao jednu ocenu, naravno vi ste tu da date ocenu pozitivnu i negativnu i jedino merodavni da date pozitivnu ili negativnu ocenu o radu uprave, ali ja ću samo iskoristiti da kažem šta je misija Sigme prilikom evaluacije ovog rada rekla, da je u tom periodu od 9 meseci urađeno više nego u mnogim tranzitornim zemljama za nekoliko godina. Znači, zaista, ako se pobroje ove aktivnosti, ako uporedimo sa drugim zemljama koji su bili u istom ovom procesu tranzicije, urađeno je više sa evidentno malim ili nedovoljnim brojem ljudi. Naravno, uvek se standardi i očekivanja mogu postaviti više, to je naravno na vama, vi imate taj autoritet da odredite i standarde, ali sam rekao šta je neki, da kažem, bio naš zaista maksimum angažovanja u ovom pogledu, znači proizvodnje. I samo još da dodam šta trenutno, znači pomenuli ste za sertifikaciju, zaista nismo bili u mogućnosti da to pripremimo, jer je to dosta složen posao, upravo ga sada radimo na tome, kao što finalizujemo i strategiju i akcioni plan za sprovođenje strategije razvoja javnih nabavki.
Biće do sredine jula, nadamo se, predlog pravilnika o sertifikaciji gotov. Takođe, nadamo se da će, odnosno očekujemo da će i strategija, predlog strategije i akcionog plana za njeno sprovođenje, koje takođe uprava priprema, biti realizovan u tom periodu. Što se tiče projekata u ovoj godini, odnosno u poslednje tri godine, to su bili twinning projekat Evropske unije koji se realizovao od 2010. čini mi se, nemam tačan podatak pošto nije sadržan u ovom izveštaju, do 2012. a takođe i program Ujedinjenih nacija za razvoj koji je takođe pomogao da se na nivou lokalnih samouprava i kod procesa profesionalizacije takođe praktično se odvijala uporedo. Naravno, dostavit ćemo vrlo precizan izveštaj o konkretnim podacima, ali ovde ih nemam jer nisam očekivao prosto to pitanje. Što se tiče organizatora kurseva za obuka za javne nabavke, ja nemam podatke, niti uprava vodi evidenciju ko organizuje kurseve, jednostavno organizuju različite organizacije, u predavanju su kao predavači su učestvovali i predstavnici i uprave i drugih organa regulatornih, ali su naravno uzimali godišnje, odnosno dane od odmora, znači to je bilo vrlo jasno raščišćeno i prethodno je raščišćeno da oni nisu u konfliktu interesa. To je raščišćeno, naravno, na početku tražili smo, konsultovali smo zakon. Tako da, ali ovim praktično jedno drugo pitanje, mislim da zaista treba da pokrenemo, da li je realno da tri izvršioca rade na razvoju sistema javnih nabavki u Srbiji koji ima oko 10.000 naručilaca sa ogromnim brojem zahteva, sa i u pisanoj formi i ogroman broj zahteva za sastancima kojima smo mi izlazili u susret. Sastanci su znatno idu u prilog naručiocima zato što u tom interaktivnom delu može da se odmah dostavi dokumentacija, ne gube vreme da šalju pismeno, da mi šaljemo njima šta nam je još potrebno od dokumentacije, pa da oni nama to šalju putem pošte, znači znatno se skraćuje vreme, ali praktično ovih dvoje kolega od troje koji rade su zauzeti time po dva, recimo, sata, sat i po dva, koliko traje sastanak. I jednostavno, kapaciteti uprave su jedna hronična stvar i ja bih tu ukazao na još jednu pojavu. Mislim da, kada smo otvorili to pitanje, mi smo imali 2003. 25 zaposlenih. Imali smo i sa ovim povećanjem broja zaposlenih isto sa 8 koje nam je odobreno 25, pošto umeđu vremenu su slabljeni kapaciteti uprave za javne nabavke. I sve vreme su ocenjivani kao nedovoljni, čak i za mnogo manje nadležnosti nego što je novi zakon dao. Danas ih imamo 22. Jednostavno dešava se jedna stvar na koju moram da informišem uvažene narodne poslanike, da zbog statusa i uslova kojima uprava radi, drugi naručioci su u mogućnosti da ponude znatno bolje uslove za rad našim izvršiocima i saradnicima i na taj način preuzimaju naše, da kažem, zaposlene. To se dešavalo i sa iskusnijim zaposlenim koji su već radili jedan niz godina u upravi, ali i sa onima koje smo novo zaposlili. Praktično u okviru ove pomoći od 8 novozaposlenih, dvoje nam je otišlo tako što su naručioci ponudili bolje plate i bolje uslove rada. Mislim da zaista sa nekim sistemskim rešenjem u smislu obezbeđivanja adekvatnih prostornih uslova, adekvatnih da se odobri nova sistematizacija koja će omogućiti da se isprati ove nove nadležnosti uprave, zaista naš napor je zaista izuzetno veliki, ali mislim da mnogo bolje
i veće rezultate može se ostvariti ukoliko bi se ovo realizovalo. I naravno, ako pogledate srazmeru troje, odnosno četvoro za tumačenja i troje koji rade za pregovarački postupak, odnosno, pazite, kompletno praćenje i nadzor nad provođenjem javnih nabavki, mislim da ti brojevi za Srbiju, taj red veličina zaista su neodgovarajući i to, ne znam, mislim da nije samo moje subjektivno mišljenje, nego se oni prosto provlače iz izveštaja koji su i uradile i međunarodne organizacije. Hvala. Da. Samo da, evo, da zaboravio sam da odgovorim na vaše pitanje o prekršajima. Prekršaje smo počeli da podnosimo od 1. marta 2014. godine, zato nije ni ušlo u ovaj izveštaj za 2013. godinu. Tu smo 25 do sada podneli prekršajnih prijava. Takođe, vezano za konsultacije vezano za planiranje, koje je izuzetno važno, da kažemo, oblast, se svakog dana daju od 10 do 14 časova, a takođe u pripremi je i metodologija za vršenje nadzora. Iskoristim sad priliku kad sam uzeo reč po drugi put. Metodologija za vršenje nadzora, za koju očekujemo da će biti gotova do septembra meseca, da bismo na jedan kvalitetan, sistematski način vršili praćenje nadzora, a isto tako i za metodologije za analizu planova nabavki koji se dostavljaju u skladu sa zakonom sada Državnoj revizorskoj instituciji i Upravi za javne nabavke. Zahvaljujem se. Hvala i vama. Da li se još neko od prisutnih narodnih poslanika javio za reč? Ukoliko ne, kolega Radenković, izvolite. Hvala, predsedniče. Evo, nisam hteo da se javim za reč, ali malo me je na neki način i vaši odgovori su me malo naveli na to da ipak tražim neka dodatna pojašnjenja. Opšte je poznato i znamo sa raznih okruglih stolova koje organizovao i OEPS i SIGMA i ja više ne znam na čemu smo učestvovali i više puta smo isticali to kao problem u kapacitetima koje vi ne posedujete, ajde da tako kažem, i kadrovski i u kvadratima ili u prostoru i tada sam vam postavljao pitanje koje je za tako nešto odgovoran, zbog čega je to tako, zbog čega su ti, zašto je to takvo stanje nepromenljivo i dan danas. Mislim, to je totalno nelogično. Ko se tu oglušava ako vi inicirate, ako vi tražite, ko je direktno nadležan za povećanje tih kapaciteta? Da li ste vi, mislim, nemojte pogrešno mi sada, da ste vi pasivni možda, možda ne znam šta je razlog, da, zašto ljudi odlaze? Znači, da nam kažete jasnije šta su razlozi odlaska ljudi i šta su razlozi zbog čega vi imate takve i smeštene kapacitete i kadrovske kapacitete i zbog čega nije ništa urađeno na jačanju, a inače jedan od zaključaka tih okruglih stolova bio da se uprava i kadrovske ojače, da se dozvole da ipak može da funkcioniše usled povećanja obima posle donošenja novog zakona. Znači, evo, to mene interesuje, da nam kažete šta je, gde leži problem, znači u čemu je problem, zašto je to tako, zašto i vi kao direktor to trpite. Vi snosite odgovornost. Mislim, da, ovo je prijateljski savjet. Jer ako to slušam i pre dve godine sam to čuo i sada, znači nešto nije u redu. Kod koga? Znači, nemojte da kažete. Znači, nije uopšte problem. Možda možemo da vam pomognemo. Hvala. Možete, izvolite. Zahvaljujem. Ovo nije problem nastao od juče. Ja samo kažem da se
pogoršava u poslednje vreme zbog ovog odliva zaposlenih, zbog postojanja ograničenja, suočeni smo sa ograničenjem prijema novo zaposlenih, znači ne možemo da nadoknadimo izvršioce koji su otišli. Mi smo se naravno obraćali, ali isključivo zvaničnim putem i nadležnim institucijama. Išli smo institucionalnim putem i to je dalo ove rezultate. Znači, obraćali smo se sve kako je, da kažem, propisano i to višestruko puta uz vrlo jasna obrazloženja. Zbog čega... Odgovarajući, pošto je... vladinim telima i nikada nismo dobijali odgovore. Jednostavno, onda bismo ponovili zahtev ili molbu, naravno, da nam se pomogne u tom smislu i nikad nismo dobijali odgovore. Znači, mi nemamo na brojne zahteve, poslednje je bio u decembru, čini mi se, 2013. Nikada nismo dobili odgovor. Tako da, je to, zbog čega je to tako, mi nismo se bavili tim istraživanjima, ja sam razgovarao, ukazivao zbog čega je to važno za funkcionisanje sistema, da sa malim ulaganjima može, mislim, da se zaista dosta dobije, ali nisam dobio nikakav konkretan odgovor i nije bilo, što je najvažnije, u stvari neke konkretne aktivnosti. Napominjem da je uprava mali organ, recimo ovih 25 ili ako bi gledali s nekim proširenjem od nekoliko ljudi, nije problem smestiti. Znamo da je još pre dosta godina savezna administracija se raspala, da je tu dosta prostora oslobođeno, mi smo i tada naravno ukazivali. Ono što nam je ponuđeno, nezvanično bilo, to je ovaj park, naučni park u Zvezdari, da tamo što je sad izgrađeno, da se tamo smestimo. Mislim da zaista, mi smo čak naveli neke, ajde da kažemo, osnovne pretpostavke koje bi bile dobre za i naručioce i nas, a to je da budemo blizu glavnih naručilaca, znači gde je vladina administracija smeštena, da budemo u blizini kako ne bismo dosta gubili vremena u saobraćaju. Ja sad ne bih želao, ali verovatno treba da vam to kažem za neke krajnje banalne primere, da vi za odlazak na sastanak i za povratak izgubite sat vremena, po pola sata u saobraćaju. Umesto da smo uz odgovarajuću lokaciju i smeštaj ovog malog broja ljudi, znači ne treba nama čitava zgrada, da uz odgovarajući smeštaj bismo mogli mnogo efikasnije da održavamo i sastanke i da funkcionišemo. Kao odgovor na to ponuđeno, kažem, još dalje, mi smo sad locirani u Ustaničkoj 130, to je preko puta hotela Srbija, to je jedno konjarnik, stambeno naselje, a sad još dalje u Zvezdarsku šumu. Mislim da zaista kod nas postoji dobra volja, nismo bili pasivni svakako, ni u pogledu aktivnosti, ni u pogledu zahteva koje smo upućivali, molbi praktično. Davali smo argumentaciju ne samo bazirano na nekim našim impresijama, nego na bazi analize organizacione koja je rađena i u okviru ovih projekata, gde su strani stručnjaci radili analizu koliko nam je objektivno potrebno zaposlenih. I svi naši zahtjevi su rađeni na bazi analize prethodne koju smo radili. Kažem, nije bilo nikakvog odgovora, tako da ja zaista ne znam šta drugo sam mogao da preduzmem. Evo, zahvaljujem. Zahvaljujem i gospodinu Radenkoviću i gospodinu direktoru. Zato što je odbor primio neke određene informacije i o problemima s kojima se susreće sama uprava za javne nabavke. Znamo za taj problem i to nije problem koji muči samo našu administraciju,
a to je da država i školuje kadrove, pa onda oni kad budu školovani napuste. Tu bi morala malo uprava i da razmisli o nekim zaštitnim mehanizmima, jer vama otprilike treba 2 do 3 godine da čoveka obučite, spremite za posao, onda on ode. Tako da je to jedan problem. U svetu je to nešto sasvim normalno i prihvatljivo i rad, recimo, u jednom takvom organu je neka referensa za nekog stručnjaka u njegovoj budućnosti. Ovdje imamo taj problematičan zakon o budžetskom sistemu, ne problematičan sa vaše tačke gledališta, jer vi tražite saglasnost od vladine komisije za prijem novih radnika, bez obzira osnov u kome se to nalazi. I svakako da ste vi jedan izveštaj uputili i vladi i nadležnom odboru, ovakav isti. Ja mislim da je po zakonu o javnim nabavkama to ta odredba. Pa i ako imate problema u funkcionisanju uprave za javne nabavke, nemamo ništa protiv da se obratite i odboru za finansije, da bismo mi intervenisali kod komisije, da konačno odluči po nekom predlogu. Zašto to kažem? Zakon o javnim nabavkama je sprovođenje zakona je posle zakona o budžetu i naravno Ustava, možda je jedan od najvažnijih zakona koje imamo u našem zakonodavstvu. I sve naše, sve što god radimo, u stvari želimo da vam stvorimo da je jedan dobar uslov da vi dajete još bolje rezultate. Isto tako, pošto rekao ste kada da imate velikih problema u vezi toga da mali broj izvršilaca ima, ne mogu da se složim s time da neko može da uzme 2 ili 3 dana od godišnjeg odmora i da ide na seminar. Napravite pravilnik o korišćenju tih godišnjih odmora, pa kad krene da ga iskoristi celo, pa neka ide po seminarima ili ide na more, baš me briga. A ne ovako, jer onog trenutka kad on ode neko na 2 ili 3 dana na neki seminar, tog trenutka njegov posao staje potpuno. Kad je na godišnjem odmoru, preuzima ga neko drugi do okončanja. Tako da postoje načini da se unapredi radi sa ovim potencijalom koji imate, možda ne onako kako i vi i ja očekujemo, ali postoje. U redu. Da li se još neko javlja za reč? Koliko ne. Predlažem odboru da prihvati izvešte uprave za javne nabavke o sprovedenom nadzoru nad primjenom zakona o javnim nabavkama za 2013. godinu, koje je podnet Narodnoj skupštini na osnovu člana 136 stav 3 zakona o javnim nabavkama. Stavljam predlog zaključka na glasanje. Ko je za? Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 12 od 12 prisutnih članova odbora. Ja se zahvaljujem predstavnicima uprave za javne... Da. Doduše nenadležno. Prelazimo na 6. tačku dnevnog reda i razmatranje izveštaja građanskog nadzornika o izvršenom postupku na gledanje javne nabavke pružanja zdravstvenih usluga hiperbarične oksigenoterapije usled popunjenosti kapaciteta zdravstvenih usluga iz plana mreže zdravstvenih ustanova za 2014. godinu u otvorenom postupku naručioca Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje u Beogradu. Pre nego što dam zainteresovanim učesnicima reč, hteo bih da kažem da je ovo prvi jedan ovakav izveštaj koji razmatra Odbor za finansije i kontrolu budžetskih sredstava i da je ovo za nas u našem radu jedna novina koja je uvedena novim zakonom o javnim nabavkama. Pa, evo kažem, građanski nadzornik je sad prvi u jednoj ovakvoj prilici da se obrati Odboru za finansije i kontrolu trošenja budžetskih sredstava. Da li građanski nadzornik želi reč? Samo molim da službe pomognu da se prijavi. Izvolite. Hvala. Ja bih prvo da pozdravim predsednika odbora, članove odbora i ostale prisutne. Zaista da se zahvalim, ja nisam očekivao da ću biti pozvan da obrazlažem izveštaj. Ja bih prvo hteo nešto da kažem, znači, o samoj instituciji građanskog nadzornika koja je predviđena, dakle, ovim novim zakonom koji smo mi, koji se bavimo javnim nabavkama, dugo čekali i
mogu da ga pohvalim, novi zakon o javnim nabavkama, otprilike u 90%, što je izuzetno veliki procenat, i očekujem da ga dorađujemo u sledećem narednom periodu. Građanski nadzornik je institucija koja je nastala kao prvo obukom koju je sprovela Uprava za javne nabavke i Republička komisija za zaštitu prava. Tu obuku je organizovala Koalicija za nadzor javnih finansija uz finansijsku podršku Norveške ambasade. 14 organizacija civilnog društva je učestvovalo i uprava je izabrala po kvalitetu ili kako već, 4 organizacije civilnog društva koje se bave građanskim nadzorom javnih nabavki. To su pre svega Transparentna Srbija, Beogradski centar za bezbednostnu politiku, Toplički centar za demokratiju i ljudska prava i Društvo protiv korupcije iz Zrenjanina. Šta je ovde bitno? Građanski nadzornik dakle ne učestvuje u izradi konkursne dokumentacije zajedno sa naručiocem, nego samo kontroliše i nadzire rad celokupnog postupka javne nabavke i sugeriše, to jest ukazuje na nepravilnosti i eventualne nezakonitosti na koje naiđe i traži od naručioca da te iste otkloni. Ukoliko naručilac odbije da otkloni nezakonitosti, građanski nadzornik podnosi zahtev za zaštitu prava Republičkoj komisiji, znači ima to pravo. Mi smo kao Društvo protiv korupcije do sad nadgledali 2 javne nabavke i 3. nadgledamo od pre 15 dana, znači ovu prvu nabavku usluga Hiperbarične komore u vrednosti 2 milijarde i 170 miliona, drugu Apoteka Novi Sad vrednost 1 milijardu i 700 miliona i 3. Fond za kapitalno ulaganje Vojvodine isto preko 1 milijardu dinara. Šta sam ja ovde samo hteo da kažem je da iskoristim tu priliku na jednu manjkavost zakona po meni, ako bi odbor uzeo to u razmatranje. Znači, ja sam podneo izveštaj odboru za finansije, tako piše u zakonu i u pravilniku o građanskom nadzorniku, osnivaču, osnivač RFZO, znači Republika Srbija, podneo sam izveštaj odboru i naručiocu i upravi za javne nabavke, naravno. Apoteka Novi Sad, tu smo radili, nadzirali tu javnu nabavku, mi smo im ukazali na neke nezakonitosti u 5 tačaka, oni su nas odbili u svih 5 tačaka, poslali smo zahtev za zaštitu prava koji je usvojen u svih 5 tačaka, ta nabavka je poništena od 1 milijardu 700 i mi smo u tom postupku dokazali, mi smo održali konferenciju za štampu pre mesec dana u Medija centru, da su državne apoteke nezakonito prisvajale 3 do 5 milijardi svake godine sredstava RFZO-a. Ali i taj izveštaj sam poslao, dakle, Gradskoj skupštini Novog Sada, a ne Odboru za financije, iako je osnivač apoteke jeste grad, ali sredstva nisu grada Novog Sada, nego RFZO-a, znači kako nekako pripadaju Republici. Kao i evo ova nabavka Fond za kapitalno ulaganje, oni kupuju 3 akceleratora za zračenje, vrednost preko 1 milijarde, tu ćemo podnositi izveštaj pokrajinskoj skupštini, a po meni bi trebalo uvek da se podnosi izveštaj i Odboru za finansije Republike Srbije. Eto, ništa, ja toliko. Zahvaljujem. Da li neko od prisutnih narodnih poslanika želi reč? Koliko ne, ja se zahvaljam građanskom nadzorniku. Sigurno je sasvim samo da ćemo razmotriti vaše predloge. Naime, Odbor za finansije planira još u narednih nekoliko nedelja
da osnuje pododbor koji će biti zadužen za sagledavanje i proučavanje predloga u vezi zakonodavne aktivnosti, odnosno otklanjanje nedostataka u zakonima koji su iz nadležnosti odbora za finansije i kontrolu trošenja budžetskih sredstava, tako da budite sigurni da i taj vaš predlog će taj pododbor da razmatra i u eventualnim izmenama i dopunama zakona o javnim nabavkama, da ukoliko nađe za shodno da predloži Narodnoj skupštini. Predlažem da odbor prihvati izveštaj građanskog nadzornika u izvršenom postupku nadgledanja javne nabavke pružanja zdravstvenih usluga hiperbarične oksigenoterapije usled popunjenosti kapaciteta zdravstvenih ustanova iz plana mreže zdravstvenih ustanova za 2014. godinu u otvorenom postupku naručioca Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Stavljam predlog na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 12 od 12 prisutnih članova odbora, tako da je izveštaj građanskog nadzornika prihvaćen jednoglasno. Ja se zahvaljujem i želim puno uspeha u daljem radu. Prelazimo na 7. tačku dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o sprovedenim nabavkama u oblasti odbrane i bezbednosti Kancelarije za evropske integracije za 2013. godinu, koji je dostavio generalni sekretarijat vlade. Da li neko iz generalnog sekretarijata želi reč? Da li neko od... Samo malo sad ovu dokumentaciju vam izmešali. Iz Kancelarije za evropske integracije želi reč? Samo zatražite reč. Izvolite. Poštovani gospodine predsedniče odbora, uvažene dame i gospodo narodni poslanici, moje ime je Srđan Majstorović, ja sam zamenik direktora Kancelarije za evropske integracije i u skladu sa članom 131 zakona o javnim nabavkama dostavili smo izveštaj o sprovedenim nabavkama u oblasti odbrane i bezbednosti Kancelarije za evropske integracije za 2013. godinu. Naime, tokom 2013. godine Kancelarija za evropske integracije je sprovela jedan postupak ovoga tipa i u skladu sa zaključkom vlade od 22. novembra 2013. predmet nabavke bila je usluga zakupa stana u Briselu za potrebe šefa pregovaračkog tima za vođenje pregovora o procesu pristupanja Republike Srbije Evropskoj uniji. Postupak je sproveden primenom načela propisanih zakona o javnim nabavkama, prikupljene su ponude što putem interneta, što u direktnom kontaktu sa potencijalnim ponuđačima i moram da naglasim da je misija Republike Srbije pri Evropskoj uniji bila od izuzetne koristi u svemu tome. Prikupljene su 4 ponude, od ove 4 izabrana je najniža, dakle kriterijum za izbor je bio najpovoljnija cena usluge. Želim prosto da napomenem ovde da polazeći od obaveza šefa pregovaračkog tima da u narednom periodu veliki deo svojih aktivnosti obavlja u Briselu, kao i da učestvuje na redovnim sastancima sa predstavnicima država članica institucija Evropske unije, kao i na sastancima skrininga koji, podsećam vas, do marta sledeće godine biće ih održano 70 ukupno, kao i činjenice da troškovi ovih službenih putovanja uveliko premašuju iznose sredstava koji bi bio utrošen za zakup stana u Briselu, smatrali bismo da bi upravo zakup stana predstavljao opravdano i daleko ekonomičnije rešenje. Zakupnina stana u Briselu za potrebe poslova šefa pregovaračkog tima na godišnjem nivou, u zavisnosti od kursa, iznosi između 2,6 i 3 miliona dinara, što uz troškove avioprevoza i troškove dnevnica, kada bi ukupno iznosilo 5,3 miliona dinara na godišnjem nivou. Obzirom da sredstva potreba za troškove samo jednog putovanja u Briselu u trajanju od 5, recimo, dana, u proseku iznose 300.000 dinara za jednu osobu,
Imajući u vidu već pomenute obaveze šefa pregovaračkog tima, proračun je bio da bi samo za 2014. godinu, kada bi se koristile usluge hotelskog smeštaja, dakle, ovaj račun iznosio 14 miliona. Uzimajući u obzir ovakve proračune, iznajmljivanjem stana u Briselu Kancelarija za evropske integracije, koje snosi troškove glavnog pregovarača, će okvirno uštedeti nekih 8,5 miliona dinara. U razgovorima i sa ministrom zaduženim za evropske integracije, gospođom Jadrankom Joksimović i šeficom pregovaračkog tima, mi sada razmatramo i neke dodatne opcije, jer se ovo pokazalo kao jako dobar potez i zaista značajna ušteda javnih sredstava iz budžeta Republike Srbije. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Da li se još neko od kolega poslanika javlja za reč? Ukoliko ne, predlažem da odbor prihvati izveštaj o sprovedenim nabavkama u oblasti odbrane i bezbednosti Kancelarije za evropske integracije za 2013. godinu, koju je dostavio Generalni sekretarijat Vlade. Stavljam predlog na glasanje. Zaključujem glasanje i konstatujem da je za glasalo 12 od 12 prisutnih narodnih poslanika, znači da je predlog usvojen jednoglasno. Pošto smo iscrpili dnevni red, zaključujem 7. sednicu Odbora za finansije, republički budžet i kontrolu trošenja javnih sredstava. Zahvaljujem svima.